Naša današnja gošća je mogla da nam bude samo koleginica da nije još znala i da peva. Milica Milisavljević-Dugalić je po obrazovanju novinarka, urednica je na TV Most, ali je svi znaju pre svega kao pevačicu. Neki je pamte dok je pevala rock i zabavnu, većina je vezuje za izvornu muziku Kosova i Metohije. Milice, hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Da prvo pogledamo kratak portret vaš. Može. Hvala što ste me pozvali. Milica Milisavljević-Dugalić je pevačica i interpretatorka tradicionalne muzike Balkana. Rođena je u Kosovskoj Mitrovici, gde je završila gimnaziju, a potom je diplomirala novinarstvo. 70. i 80. je nastupala u rock grupi Kosovski Božori. Tri puta učestvovala je na jugoslovenskom izboru za pesmu Eurovizije. Danas je prepoznatljiva po izvođenju izvornih kosovskih pesama i dobitnica je mnogobrojnih nagrada za doprinos i očuvanje tradicionalne muzike. Izdala je dva albuma, Nečujna zvona i Filigrani s juga, u produkciji PGP RTS-a. Milice, kad čovjek čita biografije pevača, onda utvrdi da su mnogi zapravo počeli kao rock muzičari, a negde u nekom trenutku u životu odlučili se da pevaju drugačije, pre svega u izvornu muziku. Šta je vas opredelilo? Pa izvornu muziku sam pevala od malena. Znači, sve vreme sam u svom biću nosila to, slušajući u svojoj kući, od mame, od stara majke, bake, od svih starih osoba koje su me okruživali i koje su me uspavljivali. Tako da je to bilo nešto što sam ja definitivno imala u svom mozgu. A vreme koje je tada bilo i vreme u kome sam ja rasla je bilo da se propagira rock'n'roll. I onda sam ja bila tako pristalica rock'n'rolla i prašila sa svojim bendom još u gimnaziji u Kosovskoj Mitrovici i iza toga letnji angažmani, ferijalci, svašta nešto što je tada u to vreme bilo popularno i što smo u stvari, svi smo živjeli tim životom jer nam je sve bilo dostupno. Onda se desilo šta? Desilo se da sam profesionalno počela se bavim, profesionalno počela da snimam za radioteleviziju Priština i iza toga za radioteleviziju Beograd. Sva razna takmičenja velika koja su se bila organizovala nekada 70-ih, 80-ih godina festivali, od Subotičkog festivala, na primjer sa 14 godina, gde sam dobila nagradu kao najmlađi, najbolji interpretator, do zadnje Jugovizije u Sarajevu 1991. godine i onda je Jugoslavija prestala da postoji i samim tim moje razmišljanje šta, kako dalje, kojim putem da krenem. Već sam napravila nekoliko snimaka, bila tradicionalne muzike. Ali do tad muzike. Ste bili samo zabavne i rock muzike. Zabavne muzici i rock muziku sam slušala, naravno, i dan danas je slušam. Slušala sam pop, jazz, sve što vredi, klasika, jer klasika je večna. Ali šta se dešava? Dešava se sve u mom biću sa zrevanjem nešto menjalo. Šta se menjalo? Saznanje ko sam, šta sam, odakle sam i pitanje da li ja to mogu ili ne na svoj način da prenesem javnom mnjenju. Shvatila sam da su moji koreni ono čemu ja trebam da se vratim. 80. godina se oformio u Prištini Srpski narodni orkestar i tada smo mogli da snimamo, mi koji smo pevali na srpskom jeziku, sve lepe pesme koje su nekada snimali naš Vuk Karadžić, tradicionalne muzike Kosova i Metohije, Jordan Nikolić i divna, prekrasna gospođa Mara Đorđević. To su dva neprikosnovena glasa kada je muzika Kosova i Metohije u pitanju. I onda sam pažljivo danima i noćima njih slušala, a onda sam sama interpretirala i pevala. Zahvaljujući svom poslu u muzičkoj produkciji radio televizije Priština, ja sam obilazila sa mojim kolegama čitavo Kosovo i Metohiju. Jeste otkrivali neke pesme koje nisu ranije bile izvođene? Naravno da da. Kako se to dogodi? Sada koristim. Kako se dogodi? Odemo, na primjer, u Dragaš i idemo pešice jedno 5, 6, 7, 10 km gole negde uz brdo, neke pojate gde se čuvaju ovce, gde su pastiri i onda to su divni ljudi, široke duše, jednostavni, a lepota njihova je u jednostavnosti. I onda ih zamolimo da mi pevaju nešto. Nagra nekada, posle toga kasetofon ili već diktafon ili šta god,
onda oni pevaju, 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 pevaju i onda baš onako kako su oni pevali i reči koje su oni izgovarali, znači ne kršeći autohtonost tog nekog područja ili te neke pesme ili tog nekog teksta, pitam ko je to napisao, gde ste vi to čuli, od koga ste to vi to nešto čuli? I onda oni meni kažu, ili u Moravskom kraju, odem taj deo ka Prohorovčinskom i pitam, taj deo je Gnjilanski kraj, znači od Gnjilana do Prohora i tamo, na primjer, Parteš, Ranilug, Šilovo i tako dalje. Kažem, a odakle ova pesma? Kaže, a mi pevamo to tako. Mene, pošto se zove Milica u deminutivu na kosovskom, mi kažu Micko. I zovu me Micka. I kaže, Micko, to tako ovde bude, to tako onda bude. I eto, sve fino zabeležim sa mojim kolegama, odem u svoju redakciju muzičku, televiziju Priština, sve to lepo mi napišemo šta jeste i kako jeste. Ja memorišem i skupim i u svojoj glavi, moja glava je blanka podataka svih tih nekih pesama koje nisu u knjigama etnomuzikologa Vasiljevića ili Milojevića ili već kako god. Šta bi bilo s tim pesmama inače? Da ih nismo otkrili, pa uvek neko ima misiju od Boga da se pojavi u određenom momentu i da mu se prikaže to nešto što treba iskazati javno mnjenje. Znači što kažete, ne bi nestao, neko bi bio, da niste vi neko drugi bi se čuo. Da nisam ja neko bi drugi. Pa da, pa pre mene je bila Mara, pa pre mene je bio Jordan, pa pre mene su bili mnogi, ali ja sam do 99. godine koračala Kosovom i Metohijom, onda sam jedno kratko vreme bila izopštena iz svega toga i onda sam se 2000. godine vratila dole sa televizijom Vizijom u most u kojoj radim i živim. I vam teže sada da skupljate te pesme? Kada su ljudi u enklavama, kada žive tako zatvorenije? Da vam kažem, naprotiv. Sada su ljudi u enklavama fuzionisani, upućeni mnogo jedni na druge. I jedini način na koji mogu da iskažu svoju ljubav, tugu, težnju, žalost je muzika. I onda od najstarijih do najmlađih pevaju i igraju folklor. A ono što je najlepše, u svakoj enklavi, svaki put kada odem, vidim sve više i više beba, male dece, škole postaju punije i punije i svi me poznaju i svi pevaju zajedno sa mnom sve te stare kosovske pesme. To je pokazatelj da nikada nije ništa izgubljeno i da nikada nije kasno i da je život krug i da se sve kreće, kreće, kreće i dođeš tamo. Odakle si pošao? E sad, vi pevate i na Kosovu, pevate i u inostranstvu. U subotu imate koncert na Kolarcu. Koliko se razlikuje repertoar i emocija na tim različitim mestima? Repertoar se uopšte ne razlikuje. Uopšte ne idem na bombu ili već šta god, nego idem na ono što ja volim. Jer ja sam takva osoba, verovatno zračim nekom energijom ili šta ja znam šta, ali ta interakcija između mene i publike, bilo da je u pitanju Ženeva, Minhen, Berlin, Salzburg, nije važno. Ili je to moja Čaglavica ili moja Gračanica ili šta god, gde god da jesam, ili je to Manastir Banjska, gde sam prikladno obučena u tradicionalnoj nošnji ili stilizovano to nešto. Čim počnem da pevam i kažem, to možda nije muzički savršeno, jer niko nije savršen, ali je to toliko obojeno mojom emocijom, energijom, da jednostavno narod prepoznaje. Neki dan, na jednom mom nastupu mi je koleginica iz Radio Kosovske Mitrovice rekla, kaže, Milice, znate šta, nisam znala šta znači, naježila sam se kad čujem nekoga kad peva. Kad ste otpevali, ili pardon, kad si otpevala Stojan čuva stado, po šari planini, ja sam mislila da sam ja na vrhu šar planine i da stvarno vidim Stojana. Jer to tako slikovito prikažem, to je dar od Boga. A ja, moje zadovoljstvo je što ja taj dar znam da prenesem, nisam sebična. Mnogim kolegama ovde koji žive u Beogradu ili mnogim mojim kolegama koji su sa Kosova i Metohije došli u Beograd, ja sam mnoge pesme dala i pokazala. Je može neka pesma da vas rasplače kad je peva? Naravno da može. Je li to ima neka redovno na koju pustite suzu? Pa ima. Koja? Ima, to je... Srce mi boluje, ali ne znam što mu je. Na nju obavezno. Ili od starog Sevdaha pesme, kad ja pođuh na Bembašu, ja pevam i Sevdah. Ili Milica jedna u majke. To vam je omiljena, je li tako? Da, Ksenije Cicvarić, to je bila omiljena pesma mog oca. Nas smo tri sestre, a ja sam bila tako omiljena zbog toga što sam znala da pevam. E sad, kad govorimo pesme, muzika, Kosova i Metohije, govorimo o jednom jedinstvenom
prostoru, u kome su, odmah može da se prepozna da je to pesma sa Kosova i Metohije ili su to različiti prostori, različite pesme? Pesme su različite po tekstovima, po akcentu i po temama. Teme su rad na polju, teme su kada je grožđe u pitanju, onda je Metohija, kada je žito, onda je Kosovo, kada je okopavanje... Znači, nečem žele je Kosovo. Jeste, naravno. Da li je to centralno Kosovo, da li je to Moravski kraj, da li je to Šarski kraj, da li je to Metohija, da li je to Istok, da li je to Kakuli, treći kilometar od Peći ili već kako god. Potpuno znamo, ali šta je jedinstveno? Jedinstveno je ta emocija i pastorala. Sve su pastoralne. Postoje i šaljive, postoje i obredne, postoje sasvim drugačije. Sve to zavisi od momenta, od situacije u kojoj su se ti neki koji su stvarali NN nalazili i onda iz svog bića izneli su svoju lepotu i ljubav, jer drugačije nisu mogli. Zašto? Zato što su živjeli unutar svojih dvorišta nekada u vreme Turaka, kao što žive sada u ovo 21. vek i sadašnje vreme. Eto, to je to. Je li ima pesama koje svi pevaju? Ima. Svi pevaju. Čitav svet peva. Evo, dobila sam mail, kaže Južna Amerika, Kalifornija, čitav deo, ne prođe nigde, nikako naše veselje bez udade se Jagodo Živka Sirinićka. Ja imam i video snimke. Da se to nešto peva. Svi pevaju, rekli ste akcenti, svi pevaju na isti način? Uglavnom da. Uglavnom da. Ali ima pesama koje se razlikuju. Ima nekih pesma za koje se... Prvo, svako je svojata, narodi na celom Balkanu. Naravno. Evo, postoji, na primjer, pesma Oj Coko Coko, koja se nalazi na mom zadnjem albumu, u jednoj drugačijoj formi je aranžman, ali pevanje je isto. I kažu, to je pesma iz Srbije. Ne, nije ta pesma iz Srbije. U Srbiji se peva drugačije, a u Prizrenu, gde je nastala, se peva drugačije. I ja je pevam onako kako se peva u Prizrenu. Sa akcentom, sa zadržavanjem, sa poluglasom, sa otvorenim grlom, sa flahom zatvorenim grlom. Već kako je pevao taj neko tamo. Može mala ilustracija sad već kad ste nam to sve rekli. Ne, ali ja ću da bi ministrem nešto drugo. Pesma iz Moravskog kraja, na primjer, Što gu nema cveta, jer ima specifičan i govor i ima i specifičnost u melodiji. Gračanica, na primjer. Evo. Što gu nema cveta, po borda šeta. Što gu nema cveta, po borda šeta, po borda šeta. A onda odem u moj Moravski kraj i kažu, što gu nema cveta, cveta Milanano, pod borda se šeta. Druga pesma. Pa naravno, jedna tista. To je jedna tista pesma, ali se drugačije peva, drugačiji su tonski zapisi, drugačije je solo pevanje u odnosu na kraj. Ali vi pevate jednu verziju na koncertu? Jednu verziju pevam. Ne mogu 10 verzija. Znate zašto? Zbog toga što je to sve zgusnuto u tih 90 minuta. 24. subota, velika sala, Kolarčeve zadužbine. To sam hteo da pitam, da, baš sam hteo da pitam to, mada sam, pre toga sam hteo da pitam kako bi izgledao koncert. Pa pitajte šta hoćete, koncert na kojem biste, jednu pesmu pevali u svim varijantama. Pa evo, potrebno je, na primjer, 4-5 varijanti jedne pesme, pa 4-5 varijanti druge pesme, pa 4-5 varijanti treće pesme. I kad kaže, to bi bio praznik za etnomuzikologe, verovatno, da slušaju u različitim izvođenjima. A znate zašto? Zbog toga što su oni kroz knjige išli i eventualno obilazili teritoriju. A ja sam živjela i rasla na toj teritoriji i svaki kamen te zemlje ja poznajem zbog toga što je to deo mene, deo mog bića. Da završimo sa pričom o Kolarcu. Dakle, ne bih da Kolarac izdvajam u odnosu na druga važna mesta na kojima ste pevali, a svako je pretpostavljeno važno, ali Kolarac je specifičan, dvorana je savršena za zvuk. Kako se vi osjećate pre taj koncert i šta će na tom koncertu biti? Ajde da najavimo nešto možda posebno. Da, pored svih nekih nastupanja u zemlji i inostranstvu, moja čežnja je bila, kao što sam ispred Gračanice pevala na festivalu, pa je bila ispred manastira i svi crkveni velikodostojnici ispred mene, tako će velikodostojnici muzike biti prisutni u Kolarčevoj zadužbini. Kako? Svojom energijom, svojim duhom, samim saznanjem da su tu najveća svetska imena svirala i pevala. Neko koga priznaje čitav svet, a ja, jedna mala žena iz male sredine, iz svog mikrokosmosa,
došla da narodu u Beogradu predstavim ono što nosim u sebi i u svojoj duši. A to je muzika Kosova i Metohije, muzika Balkana i moje srce pre svega. Jer ja pevam srcem. Vi pišete olovkom i srcem, a ja pevam srcem. Milice, da ponovim samo još jedan put, subota, 24. Velika dvorana, Kolarčeva zadužbina, karata još ima, biletarnice radi, izvolite, dođite da pevamo zajedno. Jer ja siđem i pevam zajedno sa ljudima koji vole te pesme. Hvala, bila vam Milica Milisavljević-Dugalić.